Samo hitovi. Magnum Radio. 13:21 na satu Tehnomedija centra. Bližimo se lagano prognoziranom maksimumu što se tiče temperature u gradu. Dakle, trenutno 19 stepeni. E sad, kakva je situacija na području Zaječara kada je reč o virusu COVID-19? Saznajemo u nastavku od prvog čoveka grada, komandanta kriznog štaba u Zaječaru, Boška Ničića. On je trenutno na telefonskoj vezi. Gospodine Ničiću, dobar dan. Dobar dan i pozdrav svim vašim slušalcima. Želim im prijatno, već počinje popodne ovog dana i eto, nadam se da nije lako, naravno, posebno onima koji su već više od mjesec dana u kućama i koji recimo imaju priliku da izađu, ali očito je da moramo svi da izdržimo. Ja polazim od sebe i toga da iako mogu da se krećem 24 sata zbog posla koji obavljam, da se trudim da zaista svoje kontakte maksimalno smanjim. Valjda svako ko me je video u ovih mjesec i više dana, mjesec i po dana, je video da ja nijednog trenutka nigde se nisam pojavio, a da nisam nosio zaštitnu opremu i to maksimalnu zaštitu. Upravo ne samo da bi zaštitio sebe i zato što se plašim, nego zbog toga da pokažem primjerom kako u ovim vremenima treba da se ponašamo i ajde, prvih nekoliko dana mogu razumeti, prvih 10 dana kada je bilo problema oko zaštita opreme u apotekama i tako dalje. Međutim, posle toga što smo sve uradili, čak podelili preko 10.000 zaštitnih maski, rukavica, ne znam čega, zaista ne vidim ni jedan razlog da se ne ponašamo maksimalno odgovorno. Čak sada već mnogo više znamo da je dovoljno i da se prekrije nos i usta nekom maramom ako idete, da zaštitite i sebe i druge. Jasno, svi treba da budemo toga svesni. Međutim, nismo svesni i to je ono što na mene se ljute. Ja čujem razne komentare nekih da sam ja ovdje uveo nekakav, da sam ja diktator i da glumim nekakvog komandanta, niti glumim. Prvo, nisam ja sebe proglasio komandantom, nego je zakon tako predvideo da se zovu oni koji u ovakvim situacijama nalaze se na funkciji gradonačelnika ili predsjednika opštine, imaju taj naziv, tako da nisam nikad u vojsci, sam bio običan vojnik i nikad nisam težio ni 10 da budemo kamoli komandant, tako da... Jasno, ali što se tiče samog Zaječara... hoću da vam kažem, koristiti nečije iskustvo, meni ovo nije prva ove vrste, naravno jeste, jer kad je bila ovako velika pandemija svetskih razmjera ili da li je tad bila pandemija ili epidemija variole vere, ja sam bio osnovac, ali ovo se retko dešava, neko i ne doživi u svom životnom veku, ali moramo svi da iz nekog iskustva, a imali smo iskustva sa raznim vanrednim situacijama i ovo... Neke druge stvari su bile u pitanju. Naravno da izvučete i da naučite sve ovo, učimo svi u hodu, uče najbolji stručnjaci u hodu, jer ovo je nešto s čim se svet, evo, u zadnjih 100 godina... Da, svedoci smo toga svakog dana, srećemo. Kakva je situacija u Zaječaru? Dakle, u Zaječaru su podaci bili ohrabrujući. Dugo smo bili na cifri ispod 30. Dana i više bila potpuno mirna i 25, 26, 28, 29. Kretala se eventualno, dešavalo se u uzorcima koji nisu bili tako veliki, moram da kažem, ali uzorcima od 20-ak da se pojavi jedan ili ni jedan pozitivan i to je bilo izuzetno ohrabrujuće. Međutim, juče odjednom 11. To su, hoću to da kažem, posebno što su to bili ciljani uzorci, znači oni koji su imali neku simptomologiju ili sumnju na moguće postojanje virusa COVID u takvoj situaciji kada od tako sumnjivih uzimate uzorke i 20, i 30, i 10 i kad vam se ne pojavi niko ili jedan, onda to zaista ohrabruje i govorilo je o tome da ako budemo poštovali mere, a ja moram da kažem, ogroman broj ljudi je poštovao i ja njima odajem priznanje. Postoji određeni broj ljudi kojima izgleda ništa nije doprlo do njih.
nego oni jednostavno ne žele da poštuju. To su oni koji su kršili, koji su primenjivane sankcije, niko se nije to radio iz obesti, nego da bi zaštitio ovih 95 ili 97% koji su ljudi disciplinovani i shvataju o čemu se radi. Da, inače je i policija potvrdila da su Zaječarci bili među najdisciplinovanijima u Srbiji što se tiče policijskog časa poslednjeg. To je samo pitanje potvrda o disciplinovanosti ili ne. Ja mislim da je ovo trend na nivou Srbije, da se ništa manje ili više nigde ne poštuje i da svuda postoji taj procenat tih koje možete vidjeti kako i na društvenim mrežama i uopšte ignorišu sve mere i ovo smatraju nekakvom... Dobro, mi smo poštovali policijski čas, ali što se tiče maski, rukavica, to je ono što mnogi ne poštuju, izbjegavaju. Nikako da shvate da se ovaj virus prenosi kaplično i da čitanje raznoraznih tekstova ne zadržava se na staklu, ne zadržava se na ovome, da su to sve stvari koje ne treba pratiti ovo što zvanično struka kaže, a ona kaže da se on prenosi kaplično, da on ostaje na površinama određenim. Ja čitam neverovatnu teoriju i ja pratim, ali ne, naravno... Teorije zavere. Nego ne upirem u sebe da sada je najnovija teorija, iako ja bi trebao da je branim, pošto sam pušač, da nikotin ubija COVID, pa sad zamislite da krenu svi da pale na ovo što napada pluća, da svi pale po 2 pakle cigara da bi ubili. Ja nisam naišla na tu teoriju, ali... Ne, apsolutno, evo, od jutros je to opšta tema da je neko utvrdio pa će da leče tako što će lepiti o nepušačima flastere nikotinske, mislim, to je, ljudi nemojte verovati u svakakvu glupost koja se pojavi, to nisu proverene teorije i tako dalje. Znači, stigli smo do toga da je odjednom epidemiološka kriva od juče krenula. Naravno, zvanične potvrde nema, ali na društvenim mrežama se od sinoć, od kada su se ovi podaci pojavili, govori o tome da je reč o rudarima iz rudnika Lubnica. Sad, rudnik Lubnica, kažu u ministarstvu, koje su poslali iz ministarstva, kažu da je u ovom rudniku uveden minimum procesa rada koji je definisan merama koje je javno preduzeće Resavica, koja inače upravlja rudnikom lignita Lubnica, sprovodi u borbi protiv epidemije koronavirusa i prema informacijama iz Resavice, po uvođenju vanrednog stanja preduzete su sve mere zaštite u skladu sa merama koje je propisala Vlada Republike Srbije. Radnicima u rudniku su podeljene zaštitne maske, rudnik je snabdeven svim dezinfekcionim sredstvima i zaštitnom opremom. Oni također u saopštenju navode i da je na inicijativu gradskog štaba u Zaječaru sukcesivno testirano svih 309 radnika rudnika Lubnica, da se rezultati očekuju. Sad, da li vi možete da nam potvrdite to što se piše na društvenim mrežama, da je ovaj skok nagli u stvari skok koji se odnosi na rudare iz rudnika Lubnica? Ono što ja mogu da vam potvrdim, ja nisam vlastan prvo da se bavim rudnikom, jer rudnik Lubnica ima svoj krizni štab, to je Resavica je formirala odmah na početku svoj krizni štab i oni se bave. Mi nemamo pravo ulaska u rudnik i tu prestaje na kapijama rudnika, prestaje svako ovlašćenje štaba za vanredne situacije grada. Mi jesmo zaduženi za selo Lubnicu i tu nema spora. Da se radi o lokalnoj ovom skoku koji je juče od 12, to jest ukupno 14 slučajeva gde je utvrđen COVID u zadnja 2 dana, 12 juče i prethodno još 2, jeste lokalna transmisija. Ja ne mogu da navodim jeste li to rudnik. Da smo mi tražili zbog sumnji u ponašanje na oni koji rade u rudnici, a to smo dobili informacije od ljudi koje smo zadužili da prate stanje, to je tačno da smo mi kao štab za vanredne situacije grada zahtevali testiranje svih radnika i hvala Vladi Srbije, hvala premijerki, hvala ministrima koji su se tog dana kada sam ja kao komandant štaba na insistiranje štaba podigao sve na noge, izašli u susret, jer se obično ne radi tako masovno testiranje, znači svih zaposlenih,
nisu uspeli, ostalo je još 10 da pronađu koji inače ne rade, već danima zbog raznih drugih stvari, da i njih dovedemo, je tu sada postoji obaveza da moraju da daju prisi da budu testirani. To je tačno. Da vršimo neku vrstu stigmatizacije, da sada svi beže od ljudi koji rade u rudniku Lubnica ili to mi ne pada na pamet, niti to treba da se radi, niti su ti ljudi krivi da se prema njima tako odnosimo, naprotiv, to su rudari, naši ljudi koji rade izuzetno težak posao. O tome da li, kada i kako, to najbolje zna ministarstvo i njihov krizni štab, da li su bili opremljeni ili nisu na vreme, koliko su imali zaštitne opreme, ja u to ne mogu apsolutno da uđem i da tvrdim da jeste ili nije, jer u tome grad nije učestvovao, jer nismo ovlašćeni da se zaštitom na radu u ovoj firmi bavimo. Kako je to rađeno, to postoje nadležni državni organi koji će ispitati u to, ako se tamo pojavi da je zaista izbilo ozbiljno žarište. Mi mora da kažemo, nama je stiglo za sada možda 1/3 tek od broja, ili možda čak i manje od 1/3 od ukupnog broja. Rezultati što se tiče rudnika. Govorimo sada o onome što smo mi tražili da se testiramo. Mi naravno vršimo dalje testiranje i građana Zaječara nevezano za rudnik Lubnicu i mora da kažem, nije to tako strašno. Ovo povećanje je zaista govori o jednoj lokalnoj transmisiji. Ono što mene plaši jeste da se ta lokalna transmisija sa tog područja nije proširila, jer ti ljudi žive u nekim sredinama i zato su moja dnevni apeli i upozorenja ljudima. Nemojte se igrati, vi živite u sredini u kojoj je dovoljno da jedan donese sa te lokalne transmisije virus i da se to proširi, da imamo žarišta na više mesta, da krenu te lokalne transmisije. Jasno. Dobro, vi ste insistirali... Da pretvorimo čitav grad, a možda i neka sela, u žarišta epidemije. I da onda imamo od grada koji je bio za primjer, da imamo žarište sada kada sve treba da se smiri, da se mi otvori. Desili se to u situaciji koju predviđaju svi propisi i zakoni. Znači, kad vi u sred gašenja epidemije dobijete novo žarište, to žarište će biti izolovano. Ja neću da vam opisujem šta znači izolovan grad. Wuhan je bio izolovan grad. Nadamo se da neće doći do toga. Kako to izgleda, u izolovane gradove ne može ni da se uđe ni da se izađe više. Jasno, znamo. Zato nemojmo... Uglavnom smo čitali, ali nadamo se da neće doći do toga. Zato što neko, ako mu kažete da ima šetnju, a on to ne shvati da je omogućeno da izađe na vazduh, na sunce, sad će biti lepo vreme, da sam prošeta, ili da ako šeta već sa 2-3, da to bude na razvaku, da nose zaštitnu opremu, ja je nosim u sred sunčanog dana na poljima da bi pokazao kad šetam, da obiđem šta rade poljoprivrednici, a radim to i viđaju me da šetam po njivama i poljima, da nosim masku nije baš prijatno, priznajem. I da nosim rukavice, iako nema razloga kad sam idem da to radim. Naprotiv, čak bi sunce imalo bolje dejstvo, ali je to psihološki, da pokažete ljudima. Ja moram da vas podsjetim da vratim na film Variola Vera. Vi morate, poenta tog filma jeste čovek koji sve vreme u skafanderu obilazi bolesnike, sećate se kao kosmonaut. Da, gledali smo ga skoro ponovo. A taj čovek je inače preležao Variolu Veru i mogao je da ide bez igde ičega. Zato što je on već, taj lekar je preležao Variolu Veru. Bio je, nosio je antitela i nije mogao da oboli. Ali je zbog primjera koliko je to ozbiljno to radio. Zbog toga ja radim. Neki se kažu cirkuzant, ja idem u skafanderu. Idem u skafanderu upravo da kažem, ja znam da mnogi ljudi to ne mogu. Da, najbolji način da zaštitite da odeću ne morate posle izlaska, jer ja često izlazim, zavisite da svaki put moram da bacam u veš mašinu, a to je jedini način da ubijete virus pranjem sa odeće i tako dalje. Ne znam ko će mi prići ili kašljanjem ili nešto preneti na odeću. Zato nosim skafander, lakše oprati jedan skafander nego stalno prati
ili ga dezinfikovati. Za to su se smejali da su to jednokratni. Moraju da znaju, nisu za jednokratnu upotrebovani skafanderi koje ja nosim. Ja sam ih nabavio lično i za višekratno, ako ne idete, ja ne radim na infektivnom odeljenju sa pacijentima obolelim od COVID-a. Ja idem u prirodu, idem među ljude i tako dalje. I oni se takvi koji nisu, iako se kontaminiraju, ne kontaminiraju se tolikim brojem virusa da ne mogu da se pranjem u dezinfekcijskim sredstvima da dekontaminiraju. Dobro, recite mi sad ovako. To jeste suština cele priče. Mi smo ovih dana, pored svega ovoga, imali borbu s raznim stvarima. Imali ste jedan lokalni požar koji je izazvala osoba, sećate se. Ajde, poslije ćemo o požaru, i to sam htjela između ostalog da vas pitam. Ali i vi ste insistirali, dakle, iz gradskog štaba u Zaječaru da se testiraju radnici u Lubnici, svi, njih 309. Nemojte da mislite da je Lubnica, ali vi insistirate uporno na Lubnici. Ne, samo hoću da vas pitam. Insistirali ste na Lubnici, ali i sad znamo da ima 11 potvrđenih slučajeva, nije bitno da li je reč o Lubnici ili ne, ali da li će 12. Da li će biti testirani i članovi njihovih porodica? Jel se razmišlja o tome? To je pravo pitanje za nekog drugog. To je pitanje za sanitarnog inspektora koji daje naloge i za Zavod za javno zdravlje, ne za mene. Mi kao štab, ja lično, mislim da protokoli jasno predviđaju ko kod onih koji se pokaže da su pozitivni mora da bude testiran. I tu neće biti nikakvog odstupanja. Testova ima sada za koliko god hoće na raspolaganju Zavod za javno zdravlje. Znači, batuta onoliko koliko traže i trebuju, toliko testova dobijaju. Tu nikakvog problema nema. Ja, evo sada ste mi dali šlagvort za nešto drugo, a to je da molim ljude koji imaju simptome da odmah idu u COVID ambulantu, da se jave, ne od ove grupe što vi spominjete, da li članovi porodice, nego svi građani. Ima dovoljno testova, moramo kad imamo priliku izvršiti, nemojte da sedite kući. Ovo je toliko podmuklo da se čuli ste u sat menja situacija. Zašto dovedete kad možete da se lečite lekovima najobičnijim koji sada ima, zašto doći u situaciju da ljudi idu na respiratore sa obostranom upalama pluća i ne znam šta sve ovo čudo izaziva. Da u ranoj fazi ja mislim da je stepen izlečenja gotovo siguran, sem ako neko nema prateće baš ozbiljne komplikacije. Ja spadam i ja se toga ne stidim, ne znam zašto se ljudi bolesti stide uopšte. Ja spadam u zaista rizičnu grupu, 15 ili 16 godina sam već dijabetičar na insulinu i ja zaista smatram kad bi osetio bilo kakav simptom da je prva stvar to odem što pre da se testiram, javim, da vidim i da na vreme počnem eventualno lečenje, a ne da čekam da se razviji sve komplikacije koje nosi to. Posle kasno, posle se završava, posle počinje bukvalno borba za život. Od nečega što može da bude vrlo benigno pretvaramo u nešto što može da bude strašno maligno. Naravno, dobro, i pijace u Zaječaru, odnosno pijaca Zelena i hala Sireva počele su sa radom. Mi smo prošli tamo, vidjeli da se uglavnom poštuju mere. Uglavnom, s tim što, evo, danas je bilo prvi dan i bilo je, ajde da kažem, malo gledanje kroz prste. Od sutra neće biti. Na pijaci su se danas pojavljivale osobe koje su starije od 65 godina. To je nešto što meni neverovatno. Sad, nije to neverovatno da oni imaju potrebu. Iako imaju i dalje radi call center, iako ta deca su voljna da kogod pozove da odu da im kupe na pijaci šta im treba i tako dalje. Međutim, ta naša potreba znatiželja. Ja sam vidio u utorak ljude koji su izašli da gledaju izloge. Gledate izloge prodavnice koje ne rade. Mislim, malo mi to deluje bez veze. Pa dobro, ali to je bio jedan način da izađu i da... Ne, izađite, prošećite, nadišite se vazduha, ne izađite i stojite ispred izloga prodavnica koje već mesec dana i više ne radi. To nije normalno, nemojte mi to objašnjavati, takvu potrebu ja ne vidim da je normalna, ne vidim normalno okupljanje oko česama u redu,
Jel vi dezinfikujete taj prostor oko gradskih... Ma naravno da se dezinfikuje, ali nije problem u prostoru, problem je u sabijanju jedan pored drugog, od čega troje nose, dvoje ne nose masku i ne znam, mislim, ja to ne mogu da razumem. Zatekli smo, ja sam ćutao, nisam teo da reagujem, nisam čak teo da zovem ni komunalno, pošto naravno na kraju pameti mi ne pada da se ja s ljudima raspravljam, ne zovem ni komunalnu, ni običnu policiju, a video sam da se voze kolima, je šetnja vožnja kolima, ljudi. Morate shvatiti da je šetnja predviđena da bi se nadisali vazduha, da bi protegli malo noge posle tolikog sedenja u stanu. Bilo i takvih slučajeva. Naravno da je bilo. Dobro. Naravno, da ne pričam da je niko, mislim, od tih koje sam ja uspeo da vidim i zateklim, nije poštovani pravilo 600 metara od kuće, nego da su se nosile kese. Kad izađete u šetnju, ne nosite pune kese negde. Znači da su krenuli kod nekog u poslu. To je tek opasno. Pa da. Sada mešanje međusobno ova, da ne znamo šta se desilo u kojoj porodici, mi ćemo to videti kroz ove rezultate testiranja i kroz ove krive. Da, svi smo se nekako malo opustili od kada su uvedene ove nove relaksirane mere. Pa ja mislim da smo se malo previše opustili, ali ja tu ne mogu zaista ništa drugo nego najmanje što želim to je da bude kažnjavano. Da. Gledno da neki ljudi kao da izazivaju da se upravo to desi. Naravno, ne pada mi na pamet ni da kažem ni policiji, ni komunalnoj miliciji da ne kažnjavaju one koji su prekršioci, kao što i nešto nisam voljan ni da teram da to rade, niti mogu policiju, naročito ne, komunalnu da. Ali vam kažem, nije to dobro. Radimo protiv sebe i to na kraju, kako veše dave se na kraju neki. Da, ali... Bespotrebno. Baš tako, ali evo sad je i jutros predsjednik Vučić najavio da će policijski čas u Srbiji trajati od petka u 18 sati do ponedeljka u 5 ujutru. I sad za Ječarcima je naravno Kraljevica bitna. Znamo da su zatvoreni Popova plaža i Vanjin jaz. Kraljevica može da se koristi, ali bilo je također pitanja zašto ne od 5 ujutru, na primjer, nego zašto mora da šetaju od 10 sati. Zašto ste tako to propisali? Zato što je od 5 ujutru imamo oni koji treba da kontrolišu imaju i druge obaveze od 5 ujutru. Zaboravili ste na dane kad penzioneri mogu da izlaze, da upravo tada u pomoć da bi se zaveo nekakav red i tako dalje rade komunalni policajci. Ja nemam na raspolaganju više nego to što ih ima 7 ili 8, nemam puno ni policije koja može to da radi i ne možemo dozvoliti da se drugo, stvarno ne znam ko u 5 ujutru šeta kraj. Dobro, mi smo najavljivali ovaj razgovor sa vama, pa je između ostalog stiglo još jedno pitanje. Cisterna koja je u centru grada sinoć je bila već prazna, pa da li će biti dopunjavana? Verovatno je bila ovih dana su i ti ljudi radili i druge poslove, sem da dopunjuju da imamo natrium hipoklorida koliko god treba. Mi krećemo u novu turu, kao što znate, svim istim sredstvom mi polivamo i ulice i radimo atomizaciju onim atomizerima na traktorima, znači aerosolno zaprašivanje, tako da nema nikakav problem. Verovatno nije na vreme signalizirala osoba iz call centra koja je zadužena da prati kolika je količina, bit će dopunjena cisterna, nikakav problem nije sa natrium hipokloridom. U ovom trenutku mi radimo na još nečemu. Upravo je izdat nalog da se održi sednica štaba za vanredne situacije, telefonska ovog puta, zato što nema potrebe drugačije i da se donese odluka o kupovinu ni dva tunela dezinfekciona koje ćemo staviti na raspolaganje medicinskom centru. Znači, to sam htjela da vas pitam. Dakle, dezinfikovane su ulice u Zaječaru, u selima. Grad je obezbedio to i maske, 10.000 raspodeljene su. Počinje drugi krug, da. Call centar funkcioniše, volonteri su aktivni u gradu i u selima. Evo ja još jednom da ih pohvalim. To su zaista za mene deca, uglavnom zato što su mladi ljudi, pa ih ja zovem deca, inače naši
mladi ljudi koji su u call centru, volonteri, pa i u selima su uglavnom mlađi ljudi, koji su zaista u ovom dobu pokazali izuzetno prvo vrednoću, drugo hrabrost, i ja njima čestitam, skidam kapu kao i svima onima. Stvarno, za svaku su pohvalu. Danas ću objaviti spisak svih onih firmi koje su nam pomogle, donirale, neko je onoliko koliko je koji imao, ali je bilo donatora koji su doneli pre svega preko Crvenog krsta i call centra je išle te donacije od, ne znam, pčelara, raznih trgovinskih preduzeća i radnji. Tačno ćemo objaviti ko je šta donirao. Neki su nam donirali velike količine alkohola koji nam je poslužio zaista za dezinfekciju, i sve te firme ćemo istaći. Neki su donirali one posude za stavljanje dezinfekcionog rastvora, za dezobarijere. Mnogo toga je donirano i hvala im puno. Neki se tek javljaju. A ovo što sam započeo kažem vam... Dakle, da, bili su dakle i volonteri, eto ima i ljudi koji se javljaju i koji hoće da pomognu. Na trgu je postavljena, evo, cisterna, pomenuli smo je malo pre sa dezinfekcionim sredstvom. Su rukavice i maske svima. Uglavnom smo u prvoj turi delili po selima zato što ljudi nose mleko, to mleko posle ide u preradu i tako dalje. Ono, verovatno, putem prerade i kuvanja u mlekarama i ono, i da postoji negdje virus, on kao što ste čuli na 50, već preko 56 ili 7 stepeni je... Da, ali je uopšte za te ljude bitno da imaju zaštitu. Dakle, angažovali ste se, i grad se angažovao, i štab se angažovao u prethodnom periodu, i da li razmišljate ovih dana o tome da ste mogli možda još nešto da uradite, a niste? Da li je urađeno, dakle, sve što je, što se tiče preventive, potrebno da se predupredi neki loši scenarij? Eto, sad pominjete i te komore. Da li mislite da postoji išta što smo mi znali, a da nismo hteli ili mogli da uradimo? Sve smo radili što smo mogli, što smo možda videli od nekog da radi, a mi nismo znali da treba da se radi, nismo mi toliko pametni, ali mnogi su videli od nas, i mnoge stvari su uvedene u Zaječaru, a tek posle 3 ili 4 dana su uvedene ili na nivou Republiku ili u drugim gradovima. Da, lepo je da smo i mi bili primjer. Ne, ali to je odlično. Jedni od drugih smo učili o ovoj situaciji. Što se tiče dezobarijera, mi njih nismo mogli da nabavimo dok ih nema. Firme koje proizvode, to su dve trenutno u Srbiji, jedna iz Hrvatske koja nudi, ali rokovi isporuka su njihovi duži i cena im je veća. Ove dezobarijere i nisu tako više skupe. Mi smo se opredelili, koliko vidim, štab, ljudi koji se bave nabavkom i vode taj sektor su se opredelili za firmu, čini mi se, iz Vrnjačke Banje. Tu nema nikakvih tajni. Te dezobarijere sa 20 prskalica gde se dezinfikuje ovo, i to sredstvima. Ne morate vi da budete u skafanderu da bi, da se ne bi plašili prolaska kroz dezobarijeru ljudi. To može sa najobičnijom maskom na licu, dezinfikujemo mi obuću i odeću i sve, 20 prskalica ima na njoj, i one vrše dezinfekciju sredstvom na bazi ozona, tako da je to apsolutno nikakva štetnost nema i da se udahne to sredstvo kojim se vrši dezinfekcija prolazi, i to će verovatno biti i u domu zdravlja i na ulazu, pretpostavljam, o tome će odlučivati direktori i rukovodstvo zdravstvenog centra na ulasku u infektivno odelenje. Da, tamo gdje je najpotrebnije. Gdje je najpotrebnije. U slučaju da bude otvorena eventualno, predviđeno je da kao mogućnost otvaranje COVID bolnice u Gamzigradskoj Banji, verovatno ćemo odmah protno reagovati i za njih kupiti. Čuli smo da su tamo u toku radovi i pripreme za otvaranje. Da ne bi pričali o nekakvim ogromnim parave, da radi se oko 4000 eura, i to nije nikakav problem za tako ozbiljnu. Su dezobarijere koji 600 ljudi na sat mogu da dezinfikuju, što je, priznat ćete, onako pristojna cifra. Nemamo toliko oni koji će proći ni kroz COVID ambulantu, ni kroz infektivno odelenje, računajući ulazak i izlazak.
Da. Dobro, kažu, dakle, evo sad ste i vi pomenuli da se u Gamzigradskoj banji u specijalnoj bolnici izvode neki građevinski radovi u cilju otvaranja COVID bolnice, ukoliko to bude bilo potrebno. Pa eto, ajde neki detalj o tome. Pa nema tu nekih sada umetnosti, tačno su to predviđene procedure. Oni koji su bili u domu zdravlja vidjeli su i kako je uređena COVID ambulanta sa specijalnim tunelima za prolazak i tako dalje, i to je urađeno perfektno po oceni. Ovdje su bili također 5 stručnjaka ruskih najboljih za ABH zaštitu zajedno sa našim ABH-icima iz vojske, znači vojni lekari, i ocenili su ono što je urađeno u domu zdravlja izuzetno pozitivnim. Odlično. I ti tuneli koji vode do laboratorija i tako dalje, znači morate proći samo tim kroz te tunele, ne možete se šetati levo i desno da ne bi raširili na odelenje koja se bave. Ljudi danas nisu bolesni kao što nisu bili ni pre ovoga samo od COVID-a, nego imate pacijente koji drugih bolesti koji ne možemo da dovedemo u rizik da mešanjem dođu u kontakt sa ovima, tako da smo napravili te tunele i zdravstvenom centru zaista svaka čast na tome kako je odradio, i ocene stručnjaka su da je to vrhunski odrađeno. A Rusi su bili u Gamzigradskoj banji, ajde da se vratimo samo na banju na kratko. I oni su dali uputstva kako treba da se pripremi COVID bolnica i ona je pripremljena, ljudi iz banje to rade, mislim da su oni... Jel imamo neke podatke koji će biti kapacitet te bolnice? Da li će... Kapacitet COVID bolnice u Gamzigradskoj banji, koliko ja znam, je 257 ležaja i ona je vrhunski pripremljena i tu su mnogo bolji uslovi nego sigurno i u Čairu i na sajmu, i tu će biti smešteni pre svega ljudi iz Timočke krajine, znači Zaječar i Zaječarski Borski okrug. Zato je predviđena oni koji nisu za bolničko lečenje, nego su samo pozitivni i moraju biti izolovani. Dobro. I sad na kraj, samo da se vratimo na samom kraju i onome što se dešava na deponiji Halovo, malo pre ste pomenuli, ali da li će biti konačno sve završeno? Deponija Halovo, sutra se povlače mašine. Firmi koja je izašla zaista, mi bez toga ne bi mogli da uvrstimo. To je tinjalo na dubini između 5 i 7 metara. Taj požar se bez gušenja, tako što smo gušili smo ga, tako što smo ga posipali zemljom i onda tu zemlju nalivali tako da ne može da dođe kiseonik u dodir sa tom tinjajućem vatrom, bez tih teške mehanizacije, pre svega bagera koji ima ogromnu tu kašiku i ruku kašike, da nasipa zemlju. Plas Commerce, firma koja radi za vodoprivredu iz Knjaževca, nam je izašla u susret, otarala je i tešku mehanizaciju i buldožer i bager, i sutra će to biti taj posao, znači bit će sutra i raspuštena i radna grupa koja je formirana samo za to. Ja ovih dana mislim da sam najviše vremena proveo tamo nadzirući, naravno nisam ja lično učestvovao u gašenju, da ne bi ispalo ovih ljudi iz sektora za vanredne situacije, ljudi naši iz javno-komunalnog preduzeća stambeno, a iz vodovoda, i na kraju krajeva... Da, imali smo prilike da vidimo i te video zapise sa lica mesta, fotografije. Da što manje ljudi se tamo kreće, da što manje ljudi bude i u rukovodci mašina. Zašto? To što uvek postoji opasnost od paljenja tako starih deponija koje su, a ova deponija je 30 nešto godina, da postoje čepovi koje se prave metanski, i oni sigurno postoje. Gde su, to mi ne znamo, da dođe do eksplozije. Te eksplozije mogu biti i male, ali mogu biti i ogromne i da neko bude ozbiljno povređen i ne daj Bože da dođe... Da, nadamo se da će u skorije vreme biti rešeno i to pitanje deponije Halovo. Ne mislim na sam požar, mislim uopšte na deponiju Halovo, da će to pitanje biti rešeno. Pa to se radi, evo mi smo zadnji put imali telefonsku sednicu i našeg koordinacionog tela za regionalnu deponiju Halovo, gde su svi predsjednici opština koje učestvuju u izgradnji regionalne deponije, i dali smo saglasnost na neka dokumenta. Već se to privodi kraju, iako traje beskonačno, ja mislim, preko 10 godina.
Dobro je da se privodi kraju, da to pitanje bude rešeno. Onda predstoji ozbiljan posao, a to je sanacija ove deponije koja sad gori. Mi ne smemo u nju, kad otvorimo novu deponiju Halovo 2 po tim evropskim standardima kojim vidjet ćemo i ko će gazdovati, ovu deponiju moramo da saniramo, a to je ozbiljan posao. Ona ne smije da se ostavi ovako, jer onda će sve više i više se stvarati metana od truljenjem organskog materijala. Da, jasno. Dobro, dakle mora o tome da se vodi računa. Ja sad iskoristit ću samo još, evo bliže nam se kraj emisije, treba da krenu i najnovije vesti na Magnumu, ali pre toga da postavim pitanje, u međuvremenu dok mi razgovaramo stižu pitanja nekih naših slušalaca. Između ostalog, evo pitanje koje je upravo stiglo, da li će, sada je to i danas predsjednik najavio da će biti otvorene prodavnice skoro sve u Srbiji, ne samo tržni centri, neće biti radnje u tržnim centrima, a da li će naš tržni centar biti otvoren, to je pitanje. To je pitanje ne za mene, ako krizni štab republički donese takvu naredbu, mi moramo da otvorimo. Ako mene pitate šta ja mislim o tome, mislim da još nije vreme da to uradimo. Dobro. Ali naravno da će gradski štab poštovati naredbe kriznog štaba Republike, tu nema nikakve dileme, ko smo mi da ne poštujemo ono što bude nerađeno, tako da nema tu dileme. Ako je rekao predsjednik koji je na čelu operativnih timova i kriznog štaba, onda ćemo mi to naravno... On je danas rekao da će biti otvorene sve prodavnice osim tržnih centara, osim prodavnica u tržnim centrima. To će još sačekati malo. Ali pošto je naš tržni centar malo specifičan, otvorene su radnje... On apsolutno nije specifičan. Znači, apsolutno nikakav... Ne znam šta je specifično. Ja sam imao čak i zahteve od nekih iz našeg Capitol Parka, pa što zato što se ne zove tržni centar, nego Capitol Park, pa to je tržni centar, mislim. Možda zbog toga što je svaka prodavnica ima svoj poseban ulaz, nisu povezane. Dobro, ne, na primjer, Ušće ili... Pa nemojte uzimati Ušće ili Delta ili City ili tako neke. Ima u Jagodini, ima u Kragujevcu, tako dalje. Zašto? Ovaj naš nema taj zajednički hodnik, pa je to možda prednost i to je možda... Jeste to prednost, ali jeste i činjenica da se tu okuplja kad se otvori, naročito sada kad se otvorilo, posle ovoliko vremena vi bi imali 1000 ljudi koji su parkirani jedan pored drugog, koji se prolaze jedan pored drugog, ne možete da napravite distancu od 2 metra, napravit ćete gužve neviđene. Da, to je sigurno. Jasno kao da li je na otvorenom ili neotvorenom. Ako neko kine nekome u lice, potpuno je nebitno da li je to uradio napolje ili ovo, kapljice će se raširiti. Pustite tu priču. Ja to zaista ne razumem, niti će niko od nas biti, ako se otvore sve druge prodavnice, imaće sve drugo što ih treba da kupuju. Ovo nije trenutak kad se kupuju televizori, a to radi, koliko znam, prodavnice i druge u gradu, ne samo u tržnim centrima, i da se kupuju patike ili trenerke i tako dalje. Imamo dovoljno. Sačekat ćemo još malo. Važno je strpljenje i naravno važno je da još uvijek svi vodimo računa. Jako je bitno dakle da se koristi i zaštitna oprema. Da tako završimo ovaj razgovor. Ja sam od onih verovatno malo starovremskih ljudi koji zaista misle da mi da je strpljen spas. Ja molim za strpljenje još malo. Ja znam koliko je teško biti zatvoren, biti u izolaciji, sve to razumem. Ali ja isto tako mislim da ljudski život ponekad vredi toga da se strpimo malo i da razumemo u kojoj situaciji se nitko od nas ovo nije želeo. Stale su nam mnogi poslovi i drago mi je što počinju da se ponovo rade. Škola Hajduk Lenjkovac ponovo su se radnici vratili da rade i radili su... Vidimo da se i Lidl gradi. Lidl se gradi, kreće sledeće nedelje konačno Pavla Ilića završetak ulice da bi kasnije mogli da radimo i Ivana Milutinovića. To je već trebalo sada uveliko da bude u radovima. Stalo nam je sve i sigurno da nisam zbog toga radostan. Neki od velikih kapitalnih projekata
verovatno će biti pomereni za početak za godinu ili dve. To nama nikako nije odgovaralo u ovoj situaciji, ali najmanje što nam je odgovaralo je da nam narod završava u bolnicama ili ne daj Bože da ljudi umiru. Tako da cena, ja sam to u jednom trenutku rekao, ni jedne vlasti ne može da budu ljudski životi, pa se tako bolje da se ljute na mene i da na bilo koga i da prete time da neće, ne znam više da vladamo, nego da budu oni, neka oni budu živi i zdravi ti koji nam prete, a naša vlast je najmanje bitna u ovoj situaciji. Jasno. I nadamo se naravno da ćemo izdržati i da ćemo poštovanjem svih mera i svih preporuka uspjeti da se izborimo i da nastavimo tamo gdje smo stali. Evo Vesna, na kraju još jednom hvala i vašem radiju na ovom pozivu. Još jednom samo apel ljudi, posebno stariji sugrađani koji ste i iskusni i pametni ljudi i tako dalje. Molim vas, budite još malo strpljivi, ajde da imamo jedno odgovorno ponašanje, ajde da nam ne bude teško da izdržimo još jedan mali period, a posebno sada, posle ove povećanja broja obolelih na teritoriji našeg grada, da ajde vidimo šta će se dešavati u narednih 4-5 dana od te lokalne transmisije, da li se ona prenela na šire ili nije. Da nakon toga počnemo da se ajde malo relaksiranije ponašamo. Nemojte da napravimo na kraju čudo. Eto, moj još jedan apel ljudski. Eto, to je sve što. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama. Dakle, hvala puno za ovaj razgovor. Bio je to komandant štaba za vanredne situacije grada Zaječara i gradonačelnik Zaječara Voško Ničić. Slušamo Harima Tahari u nastavku, zatim SARS, a onda i najnovije vesti. Ostanite sa nama. Zaječar sluša Magnum Radio.